mi našu radnu nedelju započinjemo na najbolji mogući način i to u društvu mladih i uspešnih učenika osnovne škole Svetozar Marković iz Vranja, koji su naši današnji gosti. Oni su ovde sa svojim nastavnicima geografije. Ja ću najpre predstaviti Milijanu Mišić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Hvala na pozivu. I Milica Stanković, takođe nastavnica geografije. Hvala na pozivu takođe. Hvala što ste došli u ovolikom broju i ovo su vaši uspešni, talentovani učenici koji vole geografiju. Vi ste se plasirali na nacionalnu geografsku olimpijadu koja će biti održana sad u subotu 16. aprila i vi ste upravo ovde sa nama da pričamo o vašem uspehu i o ovom takmičenju. Da. Ja bih vas zamolila da najpre predstavite vaše đake. Ovo su moji učenici, Pavle Tasić, Mladen Stojanović i Mateja Trajković, učenici sedmog razreda. Imam još dva učenika, Ognjen Nasković i Mina Postolović, koji danas nisu sa nama. I učenica osmog razreda Ljiljana Anđelković, njena je nastavnica Galabina koja je opravdano odsutna danas, pa je ona krenula sa nama. Dobrodošli. Bolje vas naši. Izvolite. Evo ovako, ovi učenici su šestog razreda, Branislav Đorđević, Teodora Đorđević i Đorđe Gorčić. Đorđe je osmi razreda, Teodora i Branislav su šesti razred. Svi ovi đaci su se plasirali na ovu nacionalnu geografsku olimpijadu. Jel tako? Koliko ukupno učenika? Ukupno imamo 9 učenika i nas 3 nastavnice, tako da, mislim, na školskom takmičenju je bilo više njih, pa su neki učenici imali mali broj poena, nisu se plasirali dalje, a njih 9 je bilo na sledećem nivou i sada idu na regionalni nivo. Koje stepenike treba da prođemo da bi došli do jednog ovakvog takmičenja? Pa ovo takmičenje možemo slobodno da kažemo da od samog prvog nivoa mi zapravo na ovoj nacionalnoj geografskoj olimpijadi imamo 4 nivoa takmičenja. Prvi je bio školski nivo, drugi opštinski, treći je regionalni i četvrti je republički nivo. Znači mi smo uspešno prošli 2 nivoa, to je bio školski i opštinski. A ono što je karakteristično za ovu vrstu takmičenja je to da obuhvata celokupno gradivo iz geografije od 5. do 8. razreda, znači obuhvata i fizičku geografiju i društvenu geografiju i regionalnu i nacionalnu, tako da ono što je možda malo otežavajuća okolnost za učenike 6. razreda, što na primer možda imaju i neka pitanja iz 7. što znači da ipak treba neko malo detaljnije spremanje kako bi oni, znači, postigli te uspehe koje su postigli, znači, za sada uspešno i nadamo se da će tako biti i nadalje. Da. Koliko sam vas razumela, vaša škola je jedina škola iz Vranja koja se takmiči. Da. Znači, Nacionalna geografska olimpijada je u stvari takmičenje koje je počelo 2015. godine na inicijativu direktora regionalnog centra u Beogradu. Znači, to ide preko regionalnog centra za talente. Tako da bilo je samo za učenike srednjih škola, ali 2-3 godine unazad je za učenike osnovnih škola, što mi to uopšte nismo znali, i slučajno smo preko koleginice čije dete u srednjoj školi čuli da mogu i osnovne škole da se takmiče i prijavili smo naše učenike na linku i jedini smo mi to uradili. Baš smo sad imali standardno takmičenje iz geografije, bili smo i nijedan kolega, pa da, niko od kolega nije upućen za ovo, znači malo više interesovanja samo je potrebno. Mi smo čuli za to, bili smo zainteresovani, učenici naši takođe bili su oduševljeni time, hteli su da učestvuju i tako. Ajde da čujemo i vas, kako vam izgleda sve ovo što ste prošli do sada što se tiče geografije i takmičenja? Izvoli, evo ti kao učenica osmog razreda, je li tako? Pa mogu slobodno da kažem da je bilo jako zanimljivo i cela ta priprema i taj tok takmičenja. I baš mi je drago što su svi učenici bili od 5. do 8. i što smo baš mogli da se družimo lepo. Tako da nadam se da će i put do Beograda biti takav. Ja verujem da ćete se pre svega lepo provesti i kao što si sama rekla, baš mi se dopalo, vi ste se pre svega lepo družili. I da li postoji neka oblast iz geografije koja je tebi posebno draga i zanimljiva?
Evo, pitam tebe, da. Pa, meni se najpre svidao multimedijalni deo gde su nam postavili neke otprilike slike nekog, neke oblasti koje smo mi trebali prepoznamo po koordinatama ili da prepoznamo neki grad, glavni grad neke države i uglavnom to je meni bio omiljeni deo. To znači da ovo takmičenje nije samo onaj pisani deo i klasično odgovaranje na pitanja, je li tako? Tako je, znači takmičenje se sastoji iz tri dela, to je pisani test, multimedijalni i praktični rad. Pisani test je u stvari, nije bitno samo testiranje njihovog znanja iz geografije, nego tu se radi o kartografskom poznavanju, o njihovoj pismenosti što se tiče kartografije. Znači, deca uče da ta svoja znanja i veštine iz geografije primenjuju u realnim situacijama. Odnosno, to što je Matija rekao da u multimedijalnom delu deca imaju diagrame, grafikone, radi se tu o klimatskim oblastima, o raznim narodima i oni to treba da prepoznaju na osnovu fotografije i prosto sutra stvarno može u nekim konkretnim situacijama da im pomogne puno. To je taj multimedijalni deo. Praktični deo ne znamo još uvek kako izgleda, zato što će to biti tek na sledećem nivou. Vidjet ćemo u subotu. Da vidimo dalje kako si se ti snašao, šta se tebi najviše dopalo? Pa, možda mi se najviše dopalo, isto kao što je moj prijatelj rekao, da prepoznamo glavne gradove nekih država i isto tamo za koordinate, sistem i tako. A koliko je vama teško s obzirom na to da, eto, recimo, vi niste putovali, mnogo je lakše kad neko boravi u nekom gradu da prepozna te neke znamenitosti, ali ja verujem da vi to učite na časovima pomno da. I da učite te najznačajnije građevine, jel tako, kulturno-istorijske spomenike. Da. I koji su to gradovi bili? Pa, uglavnom bio je Kijev, Budimpešta. Evropski gradovi. Evropski gradovi, jel tako. Da čujemo i tebe. Da, mi volimo da putujemo, da upoznajemo različite zanimljivosti iz raznih gradova, tako da nam to nije bilo toliko teško. Je li bilo neko pitanje konkretno što se tiče Srbije, naših gradova? Pa da, bilo je. Bilo je, jel tako? Dobro, ajde da čujemo i vas. Evo da čujemo damu, ti si šesti razred, jel tako? Samim tim si i među najmlađim učesnicima na ovom takmičenju. Kako je tebi izgledao sam tok? Je li bilo neko problematično pitanje, teško? Pa iskreno jeste, zato što sam najmlađi razred tu i pitanja su bile većinom za sedmi i osmi razred, ali jer smo sa nastavnicom sve već vežbali, nije bilo toliko teško. Znači oni su morali da pređu i gradivo za starije razrede, bi mogli da se takmiče. Celokupno gradivo od petog do osmog razreda, znači sve. Prepoznavanje tih fizičko-geografskih pojmova, procesa, društveno-geografskih, nacionalna geografija, regionalna, bukvalno sve. Znači, celokupno ono što izučava geografija. Eto, što se tiče nacionalne geografije, kako su tu bila pitanja? Pa nisu bila toliko teška, neka su bila kao više zahtevnija, kao da se razmišlja, da se gleda pa da se uoči neka kao neka slika i onda ti mora pogodiš u kojoj državi je ta, kao odakle je ta slika. I tako, nije bilo teško, ali zahtevalo kao da... Malo i koncentracije više i logike, verovatno, jel da? Da. I da čujemo tebe. Pa bilo je nekih i težih i lakših pitanja, ali nije bilo sve samo toliko teško. Nije vam teško, vi ste se dobro spremali. Dobro smo se spremali, da. Svaka vam čast. Ovo su učenici, na primjer, evo Mateje, učenik koji učestvuje na standardnom takmičenju iz geografije i može da kaže koja je razlika. Da, bilo bi lepo, eto, dobro pitanje. Pa, na primjer, na standardnom takmičenju iz geografije, pošto ja sam bio na opštinskom nivou, tu sam došao, to je bilo gradivo samo iz sedmog razreda, gde smo imali, na primjer, dosta lekcija, ali samo iz sedmog razreda, tako da je bilo lakše. Dok je, na primjer, na ovoj olimpijadi bilo teže, zato što smo imali neke stvari, neke lekcije, neko gradivo iz osmog razreda, dok, na primjer, imali smo uglavnom otprilike sve od petog do osmog razreda. Sveobuhvatno gradivo iz geografije, što se razlikuje, jer ako idu na takmičenje u osmom, oni će imati samo pitanje iz osmog razreda, a ovde bukvalno je sveobuhvatno gradivo, tako da je
jako teško za pripremu, ali mi smo se još 25. decembra prijavili na linku, tako da je školsko takmičenje bilo 29. januara, oni su bili na raspustu mesec dana, tako da su imali vremena da se pripreme dosta, a takmičenje na školski nivo se razlikuje od opet klasičnog takmičenja, zato što su iz regionalnog centra dobijali pitanja koja su morali da rade u određenom vremenskom roku. Evo, može da kaže Mladen koliko je trajalo? Trajalo je 40 minuta, 45 minuta, imali smo 50 pitanja, tako da nismo imali mnogo vremena da sad razmišljamo, nego da što pre uradimo pitanje i da nastavimo dalje. Hoće tako možda biti organizovano i ovo takmičenje, imaćete ograničeno vreme za... Da. Imaćemo, ali još uvek nemamo tačan uvid u tome koliko će vremenski da traje ovaj svaki od tih testova. Dobro, ovo vam je sada... Onda smo išli na opštinski nivo koji je bio 27. februara, a sada idemo na regionalni nivo. Nadamo se da ćemo proći i dalje, ne znamo za osnovce još uvek koji je poslednji nivo takmičenja, znači možda i ovaj, a možda imaju i republički nivo. Važno, idemo na geografski fakultet u Zemunu 16. aprila, tu se isto dva dela mislim da će biti od 10 do 14 časova iz dva dela. Pisani multimedijalni test, za praktični deo dobit ćemo tek informacije, ne znamo još. Hoćete imati vi vremena da se spremite za taj praktični deo? Pa spremamo se, mi smo to učili još u petom. Mi smo već to isplanirali u naprede, kako će biti. To sam htjela da vas pitam, ovo vam je sada još jedna nedelja za pripremu i verujem da ćete krenuti onako verovatno sa obnavljanjem najvažnijih stvari. Kako to sada izgleda kod vas? Punom parom. Da. I ono što je jako bitno, ja hoću da napomenem da na tom regionalnom nivou, kad kažemo regionalni nivo, to se obično smatra neki deo Srbije, na primjer Južna Srbija ili Jugoistočna. Ovde učestvuju znači sve osnovne škole koje su se prijavile, koje su se plasirale, što znači da će konkurencija biti zaista velika. Iz cele Srbije znači, možda. Iz cele Srbije možda. Tu budu i 700 učesnika. Da. Mi ne znamo, nemamo uvid u tome jer se to šalje, prijavljujemo se putem tog linka i mi nemamo tačne podatke o tome ko je koliko učenika prijavio, koje su škole, ali je konkurencija zaista velika. Oni su isto tako je bilo i na školskom i na opštinskom nivou, znači preko 400 učesnika je bilo, tako da je super što su se oni plasirali dalje. Da, to je velika konkurencija. Da, i samim tim i ovaj plasman na takmičenje je sam po sebi veliki uspeh za sve vas. Prolaznost je bila sa 80%, što znači od 50 pitanja sa 40 se prolazilo dalje, što zaista možemo da se složimo da nije malo. E sad ja moram vas da pitam kako ste vi uopšte privukli učenike da vole geografiju. Čak tri nastavnice geografije i toliko veliki uspeh. Šta je ono što je privlačno u ovom predmetu? Moram da pitam baš prvo vaše učenike. Zašto vam se sviđa geografija? Pa zanimljivo da znaš gde se sve države nalaze, glavni gradovi, svi gradovi svake države, klime gde se nalaze i kakvi su reljefi u različitim delovima planete. Kako izgleda jedan čas geografije? Ono klasično predavanje ili su zanimljivi upravo ti praktični delovi? Pa zavisi, ako radimo na karti onda je to dosta zanimljivije zato što otkrivamo gde se šta nalazi. A kada radimo nešto, naprimjer neku lekciju za poljoprivredu i slično, onda uglavnom je zanimljivije kada radimo na karti i otkrivamo nešto novo. Da, ja tako pamtim geografiju, to pokazivanje na karti nam je uvijek bilo zanimljivo. A što se tiče vas, da čujem... Sedmi razred, zašto baš geografija i ta... Morate da volite neki predmet da bi mogli da učite i takmičite se. Pa, uglavnom, ja volim geografiju, mislim, mene su uvek interesovali glavni gradovi države još pre petog razreda i to me nekako privuklo na ovu olimpijadu. Pa, mene je privuklo isto od petog razreda, volim geografiju i nastavnici nam dočaraju čas geografije, tako da je sve tako zanimljivo i nije nam problem ni učenje,
ni ovo nije bilo problem spremanja za ovu, za ovo takmičenje. Da čujem i vas. Zašto baš? Pa da, jako je zanimljivo da upoznajemo različite zanimljivosti iz različitih gradova. To je inače mene najviše privuklo kao takmičenju i to je to. Jel učite i zastave? Meni to isto bilo teško da, što se tiče geografije, da znam zastavu. Jeste, učimo zastave. Da, učite i to. Učimo zastave, glavne gradove, mada je teško to za sve učenike da zapamte. Puno je, mi učimo ceo svet u sedmom razredu i previše je gradiva, a malo je časova. Mislim, dva časa nedeljno imamo, ali je jako malo za to gradivo, s obzirom da se stalno menja program, pa su nam sad i nešto iz šestog prebacili u sedmi i štete što nemamo više časova. Inače je lepo da nauče kulture, običaje raznih zemalja, narode koji postoje u svetu, razne građevine koje su takođe zanimljivog karaktera, klimatske tipove koji su na zemlji, oblike reljefa različite koji postoje, najveće pustinje, najveća jezera na svetu. Tako da ima mogućnosti da čas bude zanimljiv. Oni su koristili one vežbanke za geografiju, to su neme karte takozvane, gde mogu da popunjavaju učenici sami i tim putem se najbolje vežba. Prezentacije stalno rade, istražuju sami na internetu neke endemske vrste, nešto što ne postoji kod nas, nego u posebnim zemljama, na posebnim mestima u svetu. Tako da jako bude zanimljiv čas. Tebe nisam pitala, šta je tebi najzanimljivije? Što se tiče... Iz geografije, koja prvo volim geografiju, ali nastavnici nam još više dočaraju i zainteresuju nas tokom rada na času. Je li lakše sada malo u nastavi, s obzirom na to da nekako sve je sada savremeno, digitalizovano, osobno, da. Jeste. Znate kako je ranije bilo? Mnogo je lakše, mnogo je lakše i bolje za učenike, zato što mogu da im se dočara to na jedan bolji način. Drugačije kad ranije nisu mogli da to vide, ovako neka zemlja ako se pusti prezentacija o nekoj zemlji, bukvalno dožive deca. Veliki broj slika, fotografija. Kao da su bili tamo. Vi ste meni rekli da ste tokom vikenda imali još neka takmičenja u vašoj školi, malo smo pričali o tome kako su vam dobri đaci, verovatno zato što imate tako dobre nastavnike pa se trude oko vas, imali ste brojna takmičenja i tokom vikenda u školi, pa bi bilo lepo i to da... U našoj školi je bilo u subotu takmičenje iz srpskog jezika, a u nedelju istorija. Iz istorije malo slabije su učenici prošli, ali srpski jezik, boga mi, puno rezultata je bilo. A ovi učenici su bili u drugim školama, pošto je takmičenje iz biologije bilo veliki u Banja. A učenica Ljiljana, evo, može kaže za sebe, pošto je dva takmičenja imala juče. Može. Pa, juče mi je bio baš naporan dan, zato što sam imala dva takmičenja koje su se vremenski poklapala. Jedno je bilo u jedan, to je bila tehnika i tehnologija, i onda sam morala ranije da završim da bi otišla na biologiju. Tako da, iz tehnike sam osvojila treće mesto. Svaka čast. I plasirala sam se na republičko takmičenje, a biologija malo mi je otišlo mesto za mali broj bodova. Nema veze, dva takmičenja isti tako dan, ide na tako republičko. Da, svaka čast, veliki uspeh. Dakle, vi se takmičite iz drugih predmeta. Da. Evo, Đorđe je takođe juče uspeh postigao iz biologije. Hvalite se, izvoli. Skromni isto, smo mi. Da. Osvojio sam treće mesto iz biologije i prošao sam dalje. Svaka čast. Eto, biologija i geografija. Smo navikli na uspeh, tako da ovo je namo kao... I treće mesto iz geografije, opštinski nivo. To je druga vrsta takmičenja. I Mateja isto ima treće mesto iz geografije. Svaka čast. Sada i sada ćemo dalje, vidjet ćemo da. Dobro, evo imamo osmi razred. Ili imaš neko iz osmog razreda? Nema, samo si ti. Ljilja i Đorđe. Da, vas dvoje. Sad, s obzirom na to da, eto, završavate osnovnu školu, kakvi su vam dalji planovi s obzirom da imate ovakve interesovanja? Hoćete u društvene nauke ili razmišljate možda u nekom drugom smeru? Pa sad ne znam, sad razmišljam malo u drugom smeru, ali nikad se ne znam, možda se odlučim i za društvene nauke. Aha, šta bi onako, koji su onako tvoji prioriteti? Pa trenutno elektrotehnička. Elektrotehnička, dobro, a ti? Pa ja večeras putujem za Beograd, idem da polažem za vojnu gimnaziju.
Ali tamo je takva škola da ću ja i geografijom da se bavim, mislim. Celokupno mogu da se spremam za sve i da... Upravo tako. Proširim svoje znanje. Kod njih su ranije jeste, ti... Jeste, da. Kada imaš ta polaganja i šta polažeš? Pa sutra se polaže, polaže se fizičko, matematika i srpski. Matematika i srpski. Svaka čast i sve čestitke još jednom za sve vas, vaše kolege i učenike u vašoj školi. Meni je zaista drago što ste danas došli i podelili sve ovo sa nama. Ja bih vas zamolila ovako javno da kada se vratite iz Beograda, eto sledeći ponedeljak, da se mi opet vidimo ovde kod nas. Ako budemo imali uspeh. I pa šta ima veze ako nemate i to. Kakvi god da budu rezultati. Dođite da pričamo o tome, pošaljite nam i neke fotografije ako imate da mi to spremimo, pa da pričamo i o tom jednom vašem iskustvu koje će svakako značiti. Pa sigurno. To je jedno novo iskustvo i za nas i za učenike i kakvi god da budu rezultati, mi smo ponosni na njih, imaju našu potpunu podršku i tako idemo napred. Sada vidjet ćemo kakvi će biti rezultati. Imaće prilike da se upoznaju sa drugarima iz cele Srbije. Tako, i važno je da vi radite i trudite se, a uspeh će sam po sebi doći. Hvala puno još jednom.